pozdrav. Možda je ovo najbolji potez koji ste danas napravili. Došli na ovaj sajt i pustili ovaj video. Ja sam Aleksandar Smrekić, a uz moj kurs naučit ćeš da sviraš harmoniku za sebe i za svoju dušu. Nakon određenog broja početnih časova i redovnog vežbanja, bez ikakvog stresa svirat ćeš na harmonici melodije, kao što su šetnja, razgranula grana jorgovana, hopac upad skoči, recimo ovako i na ovom nivou. Ili posle jedno dva mjeseca sviranja, možda i ovako. A možda pred kraj kursa i ovako. Ukratko da se predstavim, jer mi je to važno da znate. Prvi časovi sa harmonikom su bili u muzičkoj školi 1971. godine. Folklornom i tradicionalnom muzikom počeo sam da se bavim već u osnovnoj školi, a kasnije to nastavio u gradskom folklornom ansamblu. Od 2001. godine pa do danas imam zvanje samostalnog stručnjaka u nematerijalnoj kulturi Srbije. 2003. godine osnivam udruženje World Music Center, sa kojim ulazim u grupu predavača balkanske muzike i igre. Na poziv organizatora demonstriram srpsku tradicionalnu i folklornu muziku u većini zemalja Evrope, u Francuskoj, Nemačkoj, Belgiji, Španiji, Švajcarskoj, u Engleskoj, u Austriji, Holandiji, Švedskoj, Italiji itd. Saradnik sam mnogih ansambala u Srbiji i Fakulteta muzičke umjetnosti u Beogradu. Sviram na harmonici, pišem muzičke aranžmane, snimam melografske zapise, sarađujem sa muzikolozima i etnomuzikolozima koji proučavaju izvornu narodnu muziku. Mišljenja sam da uz moj kurs možete da savladate sviranje na harmonici do nivoa koji je dovoljan za muziciranje za svoju dušu, a možda to iskoristite za neke vaše dalje ambicije. Moje doživljavanje muzike je ispoljeno najviše preko folklorne tradicije, a generacije i prijatelji me poistovećuju sa harmonikom i sa veseljem. Primetio sam također da je moj metod rada prikazan na ovom kursu idealan za vaspitače i studente učiteljskih fakulteta, koji relativno za kratko vreme prosviraju i polože ispite iz muzičke kulture. Zato sam i rešio da napravim online kurs pod nazivom Kako da naučim da sviram harmoniku za sebe i da bude isto tako lepo i drugima oko mene. Zašto sam izabrao harmoniku kao moj instrument? Harmonika pripada grupi najkompletnijih muzičkih instrumenata, a to konkretno znači da možete uz prijatan ton i željenu jačinu svirati i u spavanku, i starogradsku pesmu, i poznatu pop, rock melodiju, klasičan ili blues standard, etno muziku ili narodno. Treba da znate da je harmonika, kao instrument, prisutna u tradicionalnoj muzici celog starog kontinenta, ali isto tako i u modernoj i u popularnoj muzici. Zašto biste učili baš od mene? Pored mene i mog rada je za 40 godina prošlo mnogo generacija muzičara, ali i oni koje sam ja naučio da sviraju na najrazličitijim instrumentima koji su to svoje znanje i umeće primenili u folklornim ansamblima, narodnim orkestrima, muzičkim školama, ustanovama kulture, vrtićima i osnovnim školama, ali i u kafanama, restoranima i na raznim festivalima. Moj višegodišnji posao je rad u narodnim orkestrima, njihovo vođenje i raspisivanje muzičkih aranžmana, organizacije učestvovanja na raznim koncertima koje možete pogledati na YouTube kanalu. Dovoljno je da izguglate, odnosno ukucate Aleksandar Smrekić, gdje će izaći brojni snimci mojih nastupa i aranžmana koji predstavljaju manji deo dugogodišnjeg rada. Također možete vidjeti razne intervjue koje sam dao za medijske kuće gdje je muzika jedina tema razgovora. Pored toga što sviram i vodim orkestre, dosta radim na pisanju muzičkih aranžmana
i notnih raspisa za velike i male orkestre u Srbiji i vanje. Dosta sam radio za našu dijasporu. Amerika, Kanada, Australija, Nemačka, Francuska, Austrija, Skandinavija, Mađarska. A kao korepetitor tradicionalne folklorne muzike uz najeminentnije stručnjake srpskog folklora, moje interpretacije su me odvele na razne seminare širom sveta, od Japana preko Evrope do Amerike. Možda najlepši deo ovog mog posla je kad čuje moje aranžmane kako izvode kvalitetni orkestri, ali i stranci koji su prošli moje kurseve i naučili ovo što ja želim da naučim vas. Pored ovoga svega što sam rekao, postoji još jedna stvar zbog koje treba baš od mene da učite harmoniku. A to je, ja sam prošao apsolutno sve faze u bavljenju i druženju sa harmonikom, ali sam pravio i mnogo grešaka koje mogu u ovom poslu da se naprave i rešavao sam ih dosta uspešno. Nažalost, kad sam počinjao da sviram harmoniku, ovakav kurs nije postojao, a i danas ne postoji, tako da sam ja morao da učim na sopstvenim greškama koje se inače dešavaju. E, to će vam upravo mnogo pomoći da i vi te greške ne pravite. E vidite, ovaj kurs nije samo da naučite da svirate harmoniku. Mnogo je važnije gde i kako da primenite to znanje i umeće i da budete zadovoljni sa tim. Upravo zato sam rešio da napravim takav kurs kakav bi voleo da sam ga imao kada sam ja počinjao sa učenjem sviranja na harmoniku. Reći ću vam detaljno šta ćemo učiti na ovome kursu, ali pre toga, stvari koje mnogi od vas zanimaju. Prvo, da li je potreban talenat za muziku? Drugo, da li je potrebno znati note? Treće, koliko je vremena potrebno da odvojiš za ovaj kurs? I četvrto, koliko ulaganje je potrebno za start? Vraćamo se na prvo pitanje. Da li je potreban talenat za muziku? Talenat za muziku nije neophodan. Potrebno je samo da imate dovoljno vremena i da izdvojite dovoljno vremena za ovaj kurs i da budete uporni i istrajni u praćenju lekcija kursa i u rešavanju domaćih zadataka. Da li je potrebno znati note? Kurs sam zamislio da krećemo od nule. Znači, ne znamo da čitamo note, ne znamo da sviramo. Tokom kursa naučit ćemo i da čitamo note, a naučit ćemo i da sviramo. Koliko je vremena potrebno da odvojiš za ovaj kurs? Ja sam siguran da svaki od vas ima dovoljno vremena za ono što voli. A kontinuitet u svakom poslu je vrlo važan. Bitno je da nađete svaki dan, bar po pola sata da pratite lekcije i siguran sam da ćete vrlo uspešno da završite ovaj kurs harmonike. Što se tiče ulaganja, mnogi misle da je potrebno imati skupu i profesionalnu harmoniku, ali ne. Ja sam ceo ovaj kurs spremio i organizovao sa instrumentom od 200 evra, kao što je ovaj. U muzičkim kućama možete kupiti novi instrument koji može biti dosta skup. Ali vam preporučujem da za početak kupite i pozajmite, nabavite instrument slično ovo. Ova harmonika pripada školskim harmonikama i marke je Honer. Nećete pogrešiti ako nabavite harmonike kao što su Weltmeister, kao što je Delicija. Ima još tu dosta nekih marki harmonika koje pripadaju školskim harmonikama. Konkretno, ova harmonika marke Honer ima 72 basa i klavijaturu od 22 bele dirke. Inače, harmonika je instrument koji ima tri celine i tri dela. Klavijatura je sa desne strane, meh je srednji deo harmonike i basovi su sa leve strane. Da ponovim, ova harmonika ima 72 basa, 22 bele dirke i ima 5 registara na desnoj strani. Za sprovođenje ovog kursa sasvim je dovoljna ova harmonika, znači možete da kupite harmoniku od 80 basova, od 90 basova, od 120 basova, ali nemojte uzimati harmonike ispod 72 basa. Sa desne strane, dovoljno da ima minimalno 20 belih diraka. Crne ne računamo, samo računamo u ovom slučaju bele dirke, jer su to neke 2,5 oktave koje su nam potrebne za ovaj sprovođenje ovog kursa. Ova harmonika ima 5 registara,
neophodno je da imamo najmanje tri registra. Na sajtu Kupujem prodajem možete da pogledate i da upoređujete i cene i kvalitete. Sad ćemo pogledati koliko slične harmonike koštaju na sajtu Kupujem prodajem. Evo, otvaram u Google i na Google ukucamo adresu Kupujem prodajem. Odmah vam se otvara strana Kupujem prodajem sajta. Idemo na njega i otvara nam se generalno prva početna strana sajta Kupujem prodajem. Tu ćemo da potražimo muzički instrumente. Znači, muzika, instrumenti. Kliknemo na taj izbor i tu vam se otvara sad stranica sa svim muzičkim instrumentima koji su u ponudi na sajtu Kupujem prodajem. Normalno potražimo, nas interesuju harmonike, potražimo harmoniku i imamo sad jednu kompletnu ponudu harmonika koja je na sajtu Kupujem prodajem. Ja ovdje vidim da ima 35 stranica, znači ogromna je ponuda, da se nešto samo razumemo. Ovdje ima i dobrih harmonika, a ima i loših harmonika. Znači, zato je i polovna roba. Prema tome, nas interesuje harmonika od najmanje 72 basa. Na levoj ruci, na desnoj ruci, znači, ne možemo da računamo na harmoniku koja je dobra ako nema preko 20 belih diraka ili 2,5 oktave. Znači, pogledat ćemo, rekao sam vam, moja harmonika na koju prezentiram ceo kurs, košta otprilike 200 evra. Evo, sad ćemo da pogledamo šta nam se nudi. Evo, imamo Weltmeister Stella, 120 basova, 5 plus 3 registra, znači 5 registra ima u desnoj, na desnoj strani, 3 registra ima na levoj, na basovima. Cena je 24.000. Kliknut ćemo na to. Evo, dobili smo mnogo harmonika koja je idealna za ovaj kurs. Znači, imate ovdje i opis harmonike, da je ispravna, očuvana, bila je na popravci, znači svi su tonovi i registri ispravni. Ova harmonika ima 120 basova, što je više dosta od 72 basa, ali to je u redu. 5 registra na desnoj strani i kompletna klavijatura koja ima više od 20 belih diraka. To nama ne smeta, to samo može da bude bolje. Da pogledamo šta imamo još u ponudi. Znači, to je otprilike 200 evra. Imamo još dosta tu nekih harmonika. Evo, recimo, ima neka Delicija harmonika koja je 55 evra. Evo, ova harmonika ima 32 basa i vidite da nema, ima 16 belih diraka. Znači, ova harmonika nama ne odgovara za kurs. Ponavljam, znači 72 basa najmanje da ima i da sa desne strane ima preko 20 belih diraka. Bez obzira što je cena 55 evra, ali nam ne završava našu, da kažem, interesnu grupu ili interesnu sferu. Imamo ovdje harmoniku Weltmeister Stella opet, 140 evra. Sad ćemo da se konektujemo na to. E, vrlo interesantna harmonika. Odlična je, kaže, prodaje harmoniku, dobro je očuvana, harmonika je odlična za početnike i za muzičku školu i tako dalje i tako bliže. Evo da malo uveličamo sliku, ima 5 registara. E, vidite, ima, ova harmonika ima 17 belih diraka, što je manje nego 72. Pričam o basovima, znači manje ima od 72 basa, ne bi nam bila dovoljna za ovo što nama treba za kurs. Da potražimo dalje. Znači, ima, da vam kažem, ima dosta harmonika i skupi harmonika, Zero Setovo 5000 eura, Guerini 4300. Ja bih voleo da mi dođemo u situaciju da biramo za vas harmonike sa ovim cenama. Ajmo da pogledamo na drugoj strani. Guerini Prezident, harmonika 120 basova, 650 eura, sve je to poprilično skupo. Evo harmonika, evo 120 basova Delicije, da vidimo kakva je to harmonika. Ova harmonika, da, ova harmonika je veća nego što nama,
što je nama potrebno za kurs. Ima čak i kofer uz nju, ima 120 basova, ima 11 registara, znam ove harmonike, dosta su zgodne za sviranje, prema tome možete, recimo ovakvu harmoniku možete da računate za ovaj naš kurs. Da pogledam još nešto, iskreno da vam kažem, više tražim sad trenutno da ne bi bio opet i grešio, kako sam navodio, da nađem neku harmoniku koja nam ne odgovara, da znate otprilike kako i to izgleda. Evo, harmonika za početnike 7000 dinara. Evo da vidimo kakva je. Recimo, harmonika za početnike, vi jeste početnici, ali ova harmonika nama ne odgovara. Vidite da ima možda nekih, ne znam, 20-ak basova. Ovo je baš onako dečija harmonika, baš za igru, ovo nije za neko ozbiljnije sviranje. Evo da potražimo još, ima neka Delicija o 60 basova. Evo vidite, vrlo interesantno, 140 basova, 140 eura je, cena je sasvim korektna, međutim i ona je mala za naše. Ja opet potenciram, 72 basa i 20 belih diraka sa desne strane. Sad ćemo da pogledamo da nema još nešto interesantno. Evo recimo Melodija 96, 145 eura. Ovo su lepe harmonike, znam, vidite, ova harmonika ima 7 registra na desnoj strani, 120 basova, ima mnogo prijatan ton, ova čak ima i kutiju i mislim, eto recimo ovaka neka harmonika bi bila sasvim u redu za ovaj kurs. Budite oprezni prilikom kupovine, stupite u kontakt sa prodavcima i nadam se da ćete naći instrument koji vam odgovara. Eto, hvala. Mnogim ljudima, kada vide kako brzo prelazim prstima preko klavijature ili preko basova dok sviram, izazivam divljenje i pomisao da je to nemoguće naučiti, ali nije tako. Ne treba imati na umu virtuoznost, već da naučiš da sviraš za sebe, za svoju dušu. Da svoju muziku udovoljavaš sebi i tebi dragim ljudima, a preplitanje prstiju preko klavijature dolazi vremenom i vežbanjem. Najvažnije na ovom kursu je da lekcije možete pustiti kad god hoćete i u bilo kom trenutku koji vam odgovara. I vežbati kad god možete i koliko god možete. Postoji još jedan razlog zašto mislim da je ovo idealan kurs harmonike. Ima dosta vas kojima je ostala potrebna želja da naučite da svirate neki instrument. Sad se vraća na jednu od mojih grešaka. Ne neki instrument, već harmoniku konkretno. Pored vas, kojima je oduvek to bila želja, ima i oni koji se stide da uče u grupama. Pa je za takve ovaj kurs idealan. Ali ima i dece koja ne mogu da nađu termin za nastavu u muzičkoj školi. A upravo ovako uz kurs se nauči dovoljno. Znam da su cene stručnih časova izuzetno visoke. Da su škole za dosta vas nedostupne. Da su predavači zauzeti ili čak nedovoljno zainteresovani. A ima nestručnih dosta koji ne znaju da prenesu znanje. Istraživao sam ponude i vrlo lako se dođe do ovakvih informacija. Da je čas harmonike u Srbiji od 10 do 50 eura. Da su u Evropi časovi 3 puta skuplji, a u Americi 5 puta skuplji. Sve ovo što učite na mom kursu vas košta bukvalno 100 eura. A zašto baš 100 eura? Zato što je kompletan kurs online, možete me gledati bezbroj puta, a ja sam to pokazao sve samo jedan put kako treba. Obzirom da se bavim izučavanjem balkanske muzike, zato mi je i želja da se što više ljudi, naročito dece, bave harmonikom i eventualno popune narodne orkestre naših kulturno-umetničkih društava. Evo primjera kako izgleda jedno moje predavanje na jednom od mojih početnih časova sviranja. Desnu ruku držimo na dirkama, na klavijaturi, sasvim prirodno, ne grčevito. Prsti su pomalo zaokrugljeni te dodiruju dirke samo vrhovima prstiju.
Pogrešno bi bilo kad bi prste ispružili. To nije prirodan položaj. Lakat desne ruke treba da bude u nivou dirki. To vam je otprilike ovaj položaj. I ovaj zglob, ručni zglob, ne treba da bude savijen. Gledano odozgo, otprilike, ovo vam je najpravilniji položaj ruke. Trudite se kad svirate i kad budete svirali, da vam stalno prsti stoje na dirkama. Da nema pomeranja. Znači, vi osvirate, ton vratite i on ostaje na toj poziciji. Što je vrlo važno? Vrlo je važno sad da znamo kako obeležavamo prste. Ovo je prvi prst, 1, 2, 3, 4, 5. Sad počinjemo da radimo, da pravimo prvu vežbu koja će da nam aktivira prva tri prsta. Znači, radimo na nekom razgibavanju, razmrdavanju prstiju. Znači, na vašem instrumentu treba da pronađemo ton C. On se nalazi ispred ove dve crne dirke u ovoj poziciji. A nakon određenog broja časova možete da svirate, kao što sam već pokazao na početku ovog videosnimka. Slobodno ga pogledajte ponovo. Pored predavanja dobijate domaće zadatke u vidu notnih zapisa koji su prilagođeni lekcijama i koje možete da pročitate i osvirate. Biće priloženi u PDF formatu koji se mogu štampati ili čitati sa ekrana. Lekcije sadrže po 2-3 primjera, što u krajnjem zbiru, pored onoga što uradite na časovima vežbanjem, obogaćujete repertoar sa preko 100 melodija. Dakle, još jednu grešku ispravljam. Svirajući godinama harmoniku, shvatio sam da harmonika nije samo narodni instrument i ovim želim da kažem da upravo ovim kursom harmonika je predstavljena kao instrument sa kojim možete izvoditi svaku drugu vrstu muzike, a da to lepo zvuči i vrlo interesantno. Svi detalji ovom kursu su vam navedeni ispred ovog videa i tu vam je forma za prijavu. Verujem da će mnogi od vas da kažu da nemaju vremena, ali duboko u sebi znaju da je to jedan od izgovora za lenjost. Neko od vas voli sat vremena da trči, neko da vozi biciklu, neko da potroši to vreme za piće u kafeu, da iskren budem i ja to volim. Ali ja vam kažem da je ovih sat vremena najboljih sat vremena uloženih u sebe. Sada kad imate ovaj kurs i sve sažeto na jednom mestu, bez potrebe za lutanjem po sajtovima, najboljom knjigom ili upitnim predavanjima i predavačima, za muziku i za učenje nikad nije kasno. Danas je vreme novac i ne bacajte ga uzalud. Zato prijavite se i vidimo se na kursu. Kako da naučim da sviram harmoniku za sebe? Ćao!